susret istini. Tolako zašla igazságon. Streča s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Undi varhaj zu treffen. Srešta s istinata. Sinantisi mitinalitia. Livgojš es HMS. Sredba so istinata. În întâmpinarea adevărului. Dragi gledalci, dobroveče, pomaže Bog. Ovo je još jedna emisija u susret istini. Kao što znate, razgovarajući večera sa pravoslavnim sveštenikom, protonamnestikom Draganom Stokinom. Pomaže Bog, oče Dragane. Bog pomogu i dobro da, Bog blagoslovi. Pred nama je, oče, praznik Roždestva Hristovog, Božić. Pa, ako se slažete, bilo bi lepo da nešto kažete o značaju praznika, pa možda i nešto o običajima vezanih za praznik, mada se o tome najviše i govori, ali pretpostavljam da to i najviše zanima. Nažalost, sve je svedeno uglavnom na običaj. I to vrlo često na taj oblik i tu vrstu praznovanja ili slavljenja koje konkretno i nema veze sa direktno sa Roždestvom Hristovim, odnosno sa Hristom, Logosom Gospodnjim, koji nas stvarajući silom i energijom, prizivajući nas iz nebića u punoću bića. Dakle, ovo nije kraj, ovo nije poslednje na što smo pozvani i prizvani. Dakle, nema veze sa tim, nego se pretvara u nešto što čak bude i nešto što potpuno ne samo odudara, nego i atakuje na svaki smisao. Budući da je pokretano onim što je u nama nesvesno. Dakle, pričali smo mnogo puta kad čovjek odbaci lični, svesni odnos sa Bogom, a to znači i sam lični, svesni odnos i prema samom životu i svemu ono što ga ispunjuje, tada se čovjek pretvara u slepu stihiju, pa i ovi praznici vrlo često pokazuju to. Čovjek ima potrebu za rajem, za blaženstvom, za užitkom, za radošću i tako dalje. Međutim, kada to nije utemeljeno na onome što je Logos, onda čovjek ka tome rukovodi slepi poriv. A kad je slepi poriv, kad je slepa žudnja, onda samo po sebi i nema baš neku naročitu smisalnu dimenziju, nego se sve pretvara u to da čovjek je nekako hidonistički pristup svemu tome. Pa se onda i sam Božić uzima za povod da ljudi piju, jedu, kupuju, naslađuju se svim i svačim, kažem, sladostrašće, nažalost, vrlo često u takvim trenucima biva ono što dolazi u prvi plan. I to zapravo onda na neki način jeste nešto što ne da nije dobro, nego biva samo po sebi zlo. Da kako samo slavlje, pa i uživanje i u jelu i u piću i samo veselje nije nešto što je zlo, da se razumemo. Znači, hrišćani nisu pozvani i prizvani da budu neki mračnjaci. Hrišćanstvo se ne živi tako što preziremo plot i preziremo zemaljsku radost i tako dalje, i tako dalje. To apsolutno nije istina. Dakle, mi treba zaista da se radujemo, mi treba da uživamo u plodovima zemaljskim, ali na slovesan način. Dakle, ne da zlo upotrebljavamo jela i pića i tela naša, otkidajući ih od smisla i kažem,
koristeći ih tako kako nas slepe žudnje vode, jer se tako naprosto sudaramo sa onim što jeste život, sudaramo se jedni sa drugima i te kako to kasnije osetimo kao nešto što je nevolja i na sobstvenoj koži, što bi rekao naš narod. I tako da zapravo sama slava ili sama radost koja je nesumnjivo nešto što se ne da meriti dakle povodom ovog praznika sa bilo kojim povodom zemaljskim, dakle bez obzira šta se desilo u našem životu, sasvim sigurno da ne treba i ne može, dakle, ukoliko se zaista sagleda stvar do kraja, da bude povod za tu meru radosti, kao što je roždestvo Hristovo ili bilo koji drugi spasonosni događaj koji se nas radi zbio. Jer, znate, rođenje našeg deteta, recimo, eto, to je nešto zbog čega se čovjek zaista raduje, zaista ima povoda ili nešto drugo. Sve to samo po sebi, ukoliko nema spasitelja vaploćenog i ukoliko zaista nema konkretnog spasenja, samo po sebi i nije nešto što u punoći može da radi, jer smo svesni da na kraju ipak se završi tugom. Dakle, to što se rodilo moje dete jeste povod za moju radost. Ali ako nema Boga koji će da ga useli u večnost, u večnu radost, onda naprosto rođenjem mog deteta na kraju će biti razočarenje, će moje dete da umre. I nemamo spasenja. Ako spasitelja nema, nema spasenja. Radost je privremena i kratka. Privremena i kratka, da, to je varljivi dašak. Ako spasitelja koji će da spase i useli u večnu radost nema, onda je sve na zemlji, svako rođenje umnožavanje smrti, i a pre same smrti, uzaludne muke da se smrt nadiđe i zaobiđe. Šta god radili, šta god, oko čega god se trudili na zemlji, ako spasitelja nema koji će da utvrdi i učvrsti u večnom blaženstvu, večnoj radosti, uzalud je trud naš. I sve što radimo na zemlji, mi radimo da bismo se spasli zla, ne samo mi, svaka travka, svaka ptičica, svaka bubamara, svaka pčelica se trudi koliko god može da zaobiđe zlo, da nadiđe zlo, na kraju zlo konkretno drobi sve pred sobom, uništava sve pred sobom, pa zamislite, dakle, da li onda bilo šta može da bude uteha ili smisao života. Međutim, kažem, eto, Bogu hvala da se desilo što se desilo, nas radi i našeg radi spasenja. Dakle, Bog, kako kaže u Svetom pismu, sam Gospod, juče smo čitali na liturgiji, je otkrio oca svoga. Bog otac se otkrio sinu i sin je posvedočio oca. Sam Hristos nam je posvedočio ko Bog jeste i kakav Bog jeste. Kad se on useli u istoriju, sve se popravlja. Logos, naprosto svaku alogiju, svako odstupanje od blagoslovenog stanja, a zlo je uvek, to smo pričali u ranijim emisijima, zlo se ne projavljuje drugačije nego kao neblagosloveno stanje, kao kvarenje bića. Laž kvari istinu, bez istine laž ne može da postoji. Bolest kvari zdravo biće i bez zdravog bića bolest ne može da... Kad bolest prevlada, biće umire i sama bolest umire. Dakle, zlo je parazit. Bog naprosto, kad se useli u život, svako zlo nestaje i prestaje. Oči progledaju slepome, gluvome uši čuju, hromi hode i poskakuju, gubavi se čiste, sumanuti, oni kojima je duhovna priroda, odnosno duševna, psihije, duša,
ispomerana, naprosto se leče od bolesti svojih. Mrtvi vaskrsavaju. Dakle, Hristos je pokazao ko je Bog i šta znači upliv Boga u naš život. Naprosto, zlo biva pobeđeno. I otuda naša radost i tolika radost usled vaploćenja Boga u punoći u istoriji i čitavog čovečanstva, odnosno stvorenog sveta ili naše lično. Znate, ima lep primer čovjeka koji je onako duboko proživeo, promislio, duboko poimao život svoj, koji, mislim na Lava Šestova, dakle, čiji je život vrlo dobra ilustracija kako jedan čovek iskreno, potpuno pošteno razmišljajući o životu, o smislu, dakle, on nije bio neko ko je fantazirao, nego neko ko je zaista pristupao čak pozitivistički i pragmatično samoj misteriji života i na kraju zaključio. Dakle, iako nije postao nikad formalno hrišćanin, on je zaista duboko verovao da je Hristos Mesija. Poverovao je upravo zbog toga što se sve radikalno menja sa Hristovim uplivom u istoriju čovečanstva. Dakle, ako konkretan jedan od povoda ili formulacija gde je moglo da se prepozna na koji način je on to, da tako kažem, prepoznao, direktno pozivajući se na izreku koja se pripisuje Tertulijanu, to je jedan otac crkve iz ranog perioda hrišćanskog, dakle, gde Tertulijan kao advokat po obrazovanju želi da na osnovu fakata rasudi i prosudi da li nešto jeste ili nije, on zapravo određuje tako što kaže jeste, Hristos je potpuno apsurdan u odnosu na ovaj svet. To što se dešava, dakle, vera u tako nešto je apsurdna. Apsurdno. Ali baš zato verujem. Jer da je to što je Hristos radio nešto što je logično za ovaj svet ili što odgovara samom principu ili načinu postojanja ovosvetskog, onda to ne bi bio Bog. Hristos je radikalno drugačiji. Pazite kako se Hristos začinje. Od Duha Svetog i od Bogorodice. Dakle, biološki posmatrano iz perspektive pale ljudske prirode, jedna jajna ćelija samo od sebe ne može da zaživi u punoći i da se u njoj začne život bez konkretnog odnosa sa muškarcem. Međutim, ovde se zbilo po blagoslovu Božijem, blagoslovo koje samo po sebi znači bivanje. Reče Bog, neka bude svetlost, bi svetlost, reče Bog, neka prvorove u vodi duše žive i bi tako. Dakle, logos silom i energijom i blagodoću Duha Svetog se začeo u bogorodičnoj utrobi. U utrobi device se razvijao ljudski plod. Potom se rađa Hristos od bogorodice koja ostaje device. Iako je rodila, to može samo Bog. Onaj ko u to ne veruje, to je ne veruje Boga. Jer Bog
Može, sve. Sve moguće. Apsolutno. Bog koji nešto ne može, on je Bog. Zato se Bog i useljava u istoriju tako. Ko može da porekne da takvo delo nije Božje? Mogu ljudi da kažu, to nije tako. Ljudi koji žele da negiraju Boga. Ali ljudi koji negiraju Boga, sami sebe negiraju. Jer njihov spasitelj nije taj koji jeste van svih kriterijuma. Neko ko se ne uklapa u zakone pale prirode. Njihov Bog je saglasan zakonu prirode. Nije živi Bog. Da li može Bog da se začne od Bogorodice? Ajde, rodila devica, ja ostala devica. Kako to može? Pa može. Bog može ako hoće. Ko u to ne veruje, taj ne veruje Boga. Ko ne veruje da Bog to može, taj ne veruje u Boga, taj ne zna šta je Bog, odnosno ne zna ko je Bog. Bog je onaj koji je stvorio svet, stvorio zakon u prirodu i može da ih menja kad hoće. On može da razdvoji Crveno more kad hoće. On može da zaustavi sunce u vreme Gedona i to uradio. Bog može da vaskrsne iz mrtvih i da vaskrsava iz mrtvih. Bog može da se rodi od device i da device ostane device. Ko u to ne veruje, taj, kažem, ne veruje. Ili da se začne besemeno. Pa to sad ljudi rade. Evo stvari Božu čestitu ili kako hoće da je nazovu, ne znam ni ja. Pa to opet svedoči o biblijskoj antropologiji i o biblijskoj slici o čoveku. Čovek je ikona i podobje Božje. Čovjek može zaista da uzrasta do nama neshvaćenih dimenzija i s blagoslovom Božim čovjek nadahnut stvaralačkom silom i energijom, čovjek može svašta, može isto tako i da razara, da bude demon. Čovjek je biće zaista da tako kažem dinamike koja se ne uokviruje prirodom, pa da je čovjek prosta biologija, da je obična životinja, pa mi nikad ne bismo imali smart tehnologiju, nikad ne bi mogao čovjek da ode na mesec, da nadvlada sve okove prirode. Isto tako i u tom egzistencijalnom smislu čovjek može da iskorači, da sad ne širimo na tu stranu. Dakle, upravo ta činjenica da je Bog ušao u istoriju, i to ne tako da spolja savladava čoveka i da ga stvori, da ga svodi na roba ili robu, kako god hoćete. Dakle, čovjek nije stvar, čovjek nije roba. Nikad čovjeka Bog ne stavlja u to poziciju. Boga priziva da licem k licu. Čovjek je jedino biće koje može da zna i da bude potpuno svestan toga, ej, Bog je Bog ovome svetu. Bez Boga ovaj svet je tragedija. Bez Boga mi smo u paklu. Bez Boga zlo caruje. Bez Boga nema istinske radosti, istinskog života, istinske utehe, istinskog smisla. Život sam po sebi ne da ne vredi, u pravom smislu reči, nego je sušto sušta muka koja dovodi do očajanja. Kad bismo zaista sagledali život bez Boga, svaki čovjek bi pao u očajanje. Jer je uzaludni napor zemaljski, uzaludna nada zemaljska, uzaludna radost, uzaludno sve ako Boga nema. I sad zamislite taj odgovor Božji čovjeku, da, evo me, tu sam. I to ne da sam došao, pa me vidjeli i potišao. Bog je i sad tu.
njegov blagoslov, sila njegovog blagoslova i blagodati koji prizilazi iz blagoslova Božih nije umanjen. Pa čovjek kad se trudi da živi kako Bog blagosilja, on upravo unosi rajski, ostvaruje rajski ambijent još unutar ovog života. Nedavno sam pričao sa nekom nekim prijateljima, jevrima, braćom, jel, po Adamu i po Evi, ali i braći po onome što je srž blagoslovenog življenja, dakle, njih ima je dekalog, isto što i nama dekalog. I, dakle, na pitanje da li mi možemo da opravdamo to da, ne znam, tamo kod proroka piše da je kad dođe Mesija, da će zajedno pasti, ne znam ja, lav i jagnje i tako dalje. Da, pa tako biva. Kad čovjek živi blagosloveno, pa pazite, čovjek ima blagoslov da izmiri nepomirljivo. Ja sam viđao u stanu kod ljudi, ne znam ja, mačku i papagaja. Papagaja koji hoda po mački. I ništa ne biva. Pas i mačka koji su prijatelji. Čovjek može da sprijatelji danas lava i jagnje 100%. Ja garantujem da negde to postoji. Dakle, čovjek ukoliko se blagosloveno odnosi prema prirodi, zaista se pokazuje da Bog jeste to. Ali ono što je mnogo važnije od svega, onoga čime nam Bog potvrđuje da blagosloveno življenje samo po sebi stvaraju blagodat života. Recimo, dobar primjer, sad mi pade na pamet, starac Pajsije Svetogorac, koji je živeo sasvim u saglasju sa životinjama oko sebe. Gotovo savremeni. Da. Svetitelj našeg vremena. Dakle, kod koga se blizu njegove ispusnice sklonio i sakrio jedan vepar, jer je znao da ga tamo divlji, jer je znao da ga tamo lovci neće tražiti. Jer divlja životinja ne živi blizu ljudi. Žaba s kojom je živeo matene delio keliju starac, kojega je slušala i tako dalje. Dakle, to nisu priče ni bajke. Dakle, postoje ne jedan čovjek koji je to vidio, između ostalih naš mitropolitan Filohije, to piše u jednoj knjizi. Mitropolit opisuje tu situaciju, svedoči šta je bio. I mitropolit tamo podlači, kaže, ovo nije nešto što sam čuo. Ovo je ono što sam ja video svojim očima. E, dakle, upravo sam doživljaj toga da je spasitelj tu, da sve ono što je naprosto uzrok toga da mi živimo izvesnom gorčinom, sve nepravde, sva zla, sve bolesti, sve muke su naprosto prolazne. Uzmite jara moj, jer je on blag i breme moje lako. Dakle, treba da se rasteretimo, da se, ne da treba, nego nam je naprosto to kroz ekonomiju spasenja dato. Ovo što je privremeno, ovo što je sa puno muke, sa puno bola, sam utisak i poimanje toga šta znači egzistencija bez Boga je prolazna. Nama je ovo zemaljski život toga radi i dat, da vidimo šta smo bez Boga, ko smo bez Boga, kakav je život bez Boga, ima li nade bez Boga, da li ima smisla bez Boga, da li čovjeku odgovara da živi, da egzistira bez Boga. Znači, što je manje prisutan Bog u životima našim, sve veći pakao. Što čovjek manje živi blagosloveno, sve veći pakao za njega. Imamo globalni eksperiment. Ljudi neće Boga. Nećeš Boga, dođe đavo. Šta se sve izrodilo iz neblagoslovenog življenja? Šta se desi kad ljudi počnu da
muljaju, da brljaju. Naprosto, zlo se umnožava. To je u prvom momentu za ljude koji, ne znam ni ja, se zateknu u toj situaciji da dođu u neki samoobmanjivi i uopšte obmanjivi status, da tako kažem, moćnih. I oni na kraju bivaju totalno poraženi. Sad ne znam ni ja, stvara se neka iluzija, čovjek će uz pomoć genetskog inženjeringa, ne znam ni ja, ove najnovije tehnologije medicinske, uspeti da se leči od svih bolesti i prestaće da umire. Šipak, smrt bez Boga čovjek da pobedi ne može. On može da produži svoj život za 100 ili 200 godina. I? Suštinski se ne menja mnogo. Suštinski se ne menja mnogo. A na kraju krajeva umire i ova planeta. I tamo na nekoj drugoj koji planiraju da naprave vikendice i da se tamo sele. Čaba ga bilo. I ona propada. Prvo treba da bude otkrivena. Tako. Prvo treba da bude otkrivena. Ali kažem, to su naprosto iluzije. To su samo malo dalje projektovane granice pomerene, ali u principu čovjek ostaje u istom egzistencijalnom položaju. Bez Boga nema spasenja i bez Boga nema onog za čim čovjek, pa i sveukupno biće, vapi. Ali na svu sreću, Boga ima i Bog se uselio i daje se. Zato i kaže tamo Hristos da svako treba kao dete da gradi svoj odnos. Dete nikad neće biti toliko drsko da misli da samo sebi može da obezbedi, nego će uvek da se hvata za ruku mame ili tate u bilo kojoj situaciji gde oseti opasnost. Uče Dragane, ako se slažeš da završimo razgovor za večeras. Hvala vam. Bogu hvala. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija U susret istini. Želim vam svako dobro od Gospoda. S Bogom i laku noć. U susret istini. To lako zašlo i go se šako. Vstrijeća s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Und die Wahrheit zu treffen. Srešta s istinata. Sinantisi mit in alitia. Liv goish es HMS. Sredba so vistinata. Un intumpinaria adeverului.